Ministarka privrede Anđelka Atanasković i predsednik Privredne komore Srbije Marko Čadež obišli su kompaniju Tehnomarket u Pančevu. Pošto sam 38 godina u proizvodnji provela, želja mi je da obiđem sve firme koje budem stigla i koje budem mogla u cijeloj Srbiji. Ministarstvo privrede je usvojilo na vladi jedan plan podrške privrednicima i to je oko 2 milijarde dinara bespovratne pomoći i tu se odnosi 1,55 milijardi dinara za preduzetnike za nabavku opreme, zatim 200 miliona za preduzetnike početnike i oko 150 miliona u stvari za preduzetnike koji su u razvoju. 100 miliona dinara smo odvojili za nov projekat koji se odnosi na žene i na omladinu koji praktično počinju i koji bi bili stvarno ovim ohrabreni da krenu u svoje poslove i u svoje neke projekte. Pre svega sam ponosan kao neko ko predstavlja, ajde da kažemo, najveće udruženje biznisa u zemlji, da sam u poseti ovako jednoj jakoj, velikoj i sjajnoj kompaniji koja posluje i u Srbiji, ali više od polovine svojih proizvoda izvozi na najzahtevnija tržišta. Tehnomarket, kada pogledate portfolio gde sve radi projekte, bit će vam jasno da su trenutno prisutni od Manhattana do San Petersburga, u celom regionu, njihovi proizvodi su prepoznati, dakle, kao najkvalitetniji. Posebno nam je bilo važno da razgovaramo o tome kako i na koji način možemo da delujemo na neka, da kažem, tri polja. Jedno je šta je potrebno i koji programi, kako definisati programe koje vlada nudi u skladu sa zaista potrebom privrede. Dakle, zato su ovi razgovori važni, da čujemo šta je to što zaista treba. Ovde se radi o visokoj tehnologiji, opremi koja mora uvek da bude zaista po najnovijim standardima i mora da se investira. I tu mislim da je ovaj program koji ministarstvo i vlada uradili oko opreme i za investiciju opreme jako dobro. Plan ministarstva privrede je da u narednom periodu u saradnji sa Privrednom komorom Srbije obiđe što više privrednih društava širom Srbije, kako bi na najneposredniji način direktno od privrednika čuli sa kojim se izazovima susreću u svakodnevnom poslovanju i predstavili programe podrške ministarstva koje će moći da koriste tokom ove godine. Veliko zadovoljstvo da danas imamo jednu ovakvu delegaciju, da nastavimo jednu divnu saradnju sa Privrednom komorom Srbije. Danas imamo ovde goste iz Ministarstva privrede, uvažena ministarka koja ima veliko iskustvo u privredi i mi smo danas veoma lepo razgovarali, izneli smo neka naša razmišljanja iz realnog sektora. Mislim da je odluka da se obiđu kompanije u Srbiji veoma dobra, ima što da se čuje. Postoje jako veliki broj veoma dobrih kompanija, iskusnih i na međunarodnom tržištu, kao što i naša u krajnjoj liniji. Razmena mišljenja bila je veoma dobra, kratka, efikasna i veoma, veoma otvorena. Očekujemo veliku podršku za naše razvojne projekte i ne sumnjamo da će i biti. Tehnomarket je kompanija sa sedištem u Pančevu, specijalizovana za aluminijumske konstrukcije sa primenom u građevinarstvu, koja svoje proizvode izvozi u više od 40 zemalja na svim kontinentima.